U toku je 12. revija predstava malih formi i nakon što su glumci Pirotskog pozorišta u novembru gostovali na nekoliko festivala, domaćini su bili prošle nedelje kolegama iz cele Srbije. O reviju u narednim minutima razgovaram sa direktorom Narodnog pozorišta Pirot, Gradimirom Filipovićem. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Direktore, uspeli ste, uprkos ovoj situaciji, da organizujete ove godine takođe reviju malih formi, jer to bio izazov u odnosu na ovu epidemiološku situaciju? Pa jeste bio izazov, kako ove godine, tako i prošle godine. Ako se sećate, mi smo i prošle godine imali tih problema oko te organizacije, a ove godine je bilo malo teže. Vidite da smo i pomerili vremenski, obično je to bilo početkom novembra, sad smo početkom decembra. Sama ta i naša koncepcija ovih malih formi je takva da se trudimo da gledamo, da dovedemo predstave koje su najgledanije u tom žanru. Naravno, tu je i komedija, tu su i drame, ovoga puta smo se stvarno više odlučili za ovako lakše male žar, ali problem je bio uskladiti ove četiri predstave u nizu u tom kratkom vremenskom periodu. To mi je stvarno bio veliki problem. Mi smo imali, da ne kažem sad, dobre svoje predstave, imali smo još bolji predstava koje smo mislili da dovedemo, ali baš zbog COVID-a, zbog raznih iskakanja glumaca koji su zaraženi, onda smo to pomerali. Kako god, mi smo uspeli da održimo ovu reviju. Bilo je dilema da li uopšte da krenemo sa tim. Ja sam jedan od onih zagovornika, kad nešto prekineš, vrlo teško se to vraća, bar smo hteli da taj kontinuitet držimo. Ovoga puta smo se odlučili za to da se sve predstave igraju u našoj sali. Znate, ranijih godina zbog velikog interesovanja bilo u Domu vojske, međutim, sada tamo nije toliko uslovno da bi mogli ovakve predstave da održimo, ali smo uspeli da okupimo četiri predstave i našu petu na jednom mestu. Vidim da je publika zadovoljna. Iako je bio ograničen broj publike, ipak se tražila se karta više i onaj maksimalni dozvoljeni kapacitet je bio povoljan. Da, mi smo se držali toga. Naravno, karte su otišle u roku od 2-3 dana, tako da svi oni koji su bili brži, oni su došli do karata. Veliko interesovanje, vole Pirotčani pozorište, pogotovo tako kad dođu neko sa strane, i generalno zadovoljni smo i ja i ceo kolektiv oko toga kako smo na koji način to organizovali. Prošlo je sve u najboljem redu, jer smo se plašili, dešavalo se i ranije da zbog saobraćaja, ne znam, neko se razboli pa to prekineš i onda stvarno to niz drugih posledica nam pravi, u smislu vraćanje para, pa ne znam, drugo igranje predstava. Tako da nije jednostavno organizovati jednu predstavu, a kamoli celu ovakvu reviju. Nije jednostavno, ali Pirotsko pozorište u tome uspelo i reče sada direktor da pirotska publika voli pozorište, ali voli i glumci iz drugih gradova da dođu u Pirot. U petak je odigrana predstava Crveni šešir, u kojoj igraju Mina Lazarević i Nada Blam, a u subotu predstava Dobri čovek, Branislav Tomašević, Vesna Stanković i Ljiljana Blagojević. Evo šta ovi glumci kažu o pirotskoj publici, ali i o predstavama koje su odigrali u Pirotu. Na reviji predstava malih formi treće večeri bio je komad Crveni šešir. Priča o odnosu dve uspešne glumice, bliskosti i praštanju, Dunji i Slavnoj. Dunja na ulici peva da sakupi novac za hranu i tako upozne Slavnu, veliku glumicu. Sreću se ponovo posle 10 godina kada ona ostaje siroče i radi više poslova da zaradi za život i školovanje. Tada izražava želju da postane glumica i Slavna joj u tome pomaže. Njihov odnos iz ljubavi prerasta u mržnju kada Slavna saznaje da je Dunja u emotivnoj vezi sa njenim suprugom. Predstava je zapravo nastala, koliko ja znam, po istinitom događaju. Evo, već nekoliko godina pokušamo da pronađemo ko su te dve glumice, ko je kome oteo muža. Mislimo da znamo, ali naravno povremeno tekst sam sebe demantuje, tako da je to vešto urađeno, da nismo 100% sigurni. Mi smo ispričali ovu priču na naš način, mada kao i što u predstavi kaže, svi imamo nešto iz detinjstva što nas posle negde odredi u životu. Ovo je Dunjina priča i to je njeno detinjstvo i nju odredilo u mnogo velikoj meri kasnije, ali ovo je najpre priča o bliskosti između dve žene, dve generacije koje su ostale nerazdvojne do kraja života.
Naredne večeri publika u Pirotu imala je priliku da pogleda predstavu Dobri čovek, posvećenu jednom od naših najboljih pisaca i komediografa Nušiću. U ovom komadu sadržani su biografski podaci prošarani fragmentima pojedinih Nušićevih dela. To su listići koje Nušić pisao pre skoro 130 godina, ali je nevjerojatno koliko se uvek tiče naš mentalitetski i koliko se tiče okolnosti u kojima živimo. Tako da nikad nije lako igrati Nušića, posebna odgovornost kad igrate baš samog Nušića. Mi smo nekako mislili da bi bilo dobro da se ti njegovi listići, zapisi iz zatvora, koji se nikada nisu čuli ni igrali, sem što postoje u sabranim njegovim delima, da se od njih napravi neko scensko izvođenje i da publika čuje koliko je veliki taj autor sa 19 godina šta je napisao, zašto je robijao zbog jedne pesme. Neke stvari sam i ja dok sam čitala i iščitavala prvi put otkrila. Dakle, to da je, znala sam da je njemu sin stradao kao jedan od 1300 kaplara, ali mnogi ljudi u publici nisu znali. Znala sam da je prešao Albaniju, ali nisam znala da je prešao peške i da je morao da se odrekne. Ja svaki put hoću da se zaplačem kad samo pomislim koliko je to komada koji on bacio, jer nije mogao da ih prenese. Da, čuli ste šta kažu ovi glumci, da podsjetimo da je revija počela monodramom Dragana Bože Marjanovića, a druge večeri je odigran je komad Neka bude šta bude, samo da je muško, a na sceni su bili Sandra Bugarski i Vladan Savić. Direktore, revija se završava večeras predstavom našeg pozorišta, nemam da platim i neću da platim. Pa eto, mi smo tih zadnjih godina počeli sa tom praksom da reviju završavamo sa našom predstavom, što mislimo da ima malo smisla, zato što i za naše predstave vlada veliko interesovanje, pogotovo kada je komedija. Ranije smo imali te predstave na dijalekt, ove godine nemamo. Mislim da karat ima još malo, ali znači završavamo večeras i eto, 12. revija je prošla u najboljem redu. Koliko je važno, rekli ste malo čas i sami, da se trudite da se ova tradicija ne prekine, koliko je važno da Pirot ima jedan ovakav, da kažemo, pozorišni revijalni festival? Pa veoma je važno, ne samo da li pozorište da ima festival, i grad bi trebao da ima jedan ozbiljan festival u bilo koji kulturnoj oblasti. Mi smo se stvarno trudili, i lično ja svojski, da uobličimo nešto što bi možda moglo biti ovaj festival sa svojom nekom tradicijom. Naravno, to je vezano i sa financijama i sa načinom organizacije, sa samom idejom. Jedna od mojih ideja je bila da, a možda će se ostvariti, evo sad možda i po prvi put to kažem, da bude ovaj festival predstava na dijalektu. Imao sam razgovore ranije sa kolegama u raznim pozorištima koje isto neguju tako sporadično svoje predstave i to možda bude jedno od onog što bi ličilo na festival koji bio prepoznatljiv. Ova revija je drugačije koncipirana i za sada vidite da je to dobro primljeno. Ja mislim da će to ostati tradicionalno i nadalje. Dakle, ima naznaka, ima ideja da Pirot dobije jedan drugačiji, da kažemo i takmičarski, zašto da ne, pozorišni festival. Pomenuli smo predstavu Nemam da platim, neću da platim, nju će večeras videti pirotska publika, ali narednih dana već i publika u Dimitrovgradu na ovogodišnjem Balkan Teatar Fest. Pa jesu, naši prijatelji su nas ponovo pozvali i radujemo se gostovanju uvijek kad smo u Dimitrovgradu, tako da sutra igramo na njihovoj sceni u okviru njihovog Balkan Teatar Festa. I time ćemo zaokružiti naša gostovanja koja smo u decembru, u novembru i evo sad malo u decembru gostovali širom naše republike. Tako se pogodilo, pričali smo o tome. Kakvi su vam utisci sa ovih gostovanja? Bili ste u 4 ili 5 grada tokom novembra, u većini njih sa predstavom Strah, jedna topla ljudska priča, učestvovali ste na Malom jakim sa Milicom od pepela. A utisci su fenomenalni, to su sva gostovanja, to su u stvari gostovanja na festivalima, znači to su festivali gde mi učestvujemo u zvaničnoj selekciji i to nam bilo posebno drago. Mislim, po prvi put smo se pojavili na tom jugoslovenskom festivalu sa, da kažem, velikim odobravanjem i pohvalama koje smo dobili za naše učešće, što je dokaz i ocena publike 4.33, bili smo ispred mnogih drugih, ispred nas samo na Ateljeje, ne znam koje je tu još jedno pozorište.
I evo zadnje koje smo bili, to je u Subotici, na tom međunarodnom, to je Desire, tako se zove festival, što je mi isto bilo drago, isto smo mi jedini bili iz ovih naših prostora. Mali, je to bilo prvo učešće na ovom festivalu? Da, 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 to je prvo učešće i kažemo, nama je novembar, ja mislim teško da će u istoriji biti tako da na pet festivala zvanična uzem učešće. Nadam se da ćemo i dalje raditi dobre predstave pa da nas ljudi ponovo zove. Hvala vam mnogo na svima ovim informacijama. Hvala vama. Dakle, čuli ste, pet festivala bilo je za Pirotsko pozorište u novembru i nagrađeni su na festivalu prvoizvedenih predstava u Aleksincu, a večera se završava revija malih formi komadom Nemam da platim i neću da platim od 19.30 u sali pozorišta. Studio.